more. I know you need that change. Moram da kažem da je ovo moj prvi intervju za srpske medije posle toliko vremena, već je to posle godinu dana koliko sam provela u Americi i napornog rada i truda. Moram da kažem da se baš radim što će me publika i fanovi u Srbiji konačno čuti i čuti o čemu se radi. Za nastupe se spremala, bilo jako naporno. Moram da kažem da sam radila svakodnevno. Bila su to i priprema koreografije, scenskog nastupa, pripreve s pesama. Znači, morali smo napraviti pravi moj show, kao DJ show. I bilo je jako naporno, ali jako sam srećna jer sve super prolazi. Za početak nekoliko pesama na engleskom jeziku. Say No More je bila glavna pesma s obzirom da sam snimila sa Shaggy i da je to ovdje u Americi postao veliki hit. Imamo preko 7 miliona američkih pregleda, što je jako, jako velika brojka za neko ko je početnik u Americi. Pevala sam nekoliko pesama, uskoro izlazi moj prvi album ovdje u Americi i jako sam ponosna i srećna što se toga tiče, jer sam naporno radila na tome i nadam se da će pesma postati veliki hit. Bilo je jako naporno, mislim da je ovo čak i previše naporno i neki jako naporan put, ali ja sam se potrudila da sve ostvarim i da sve bude kako treba, pre svega jer sam to oduvek želela i borila sam se za to na pravi način. Do sada sam gostovala u 11 gradova u Americi, to su San Diego, Phoenix, Gay Parada, Washington, Seattle, Austin, Houston, Dallas, tako reći Texas. Gostovala sam u Majamiju, Los Angelesu i najelitnijim gradovima u Americi. Pošto se televizije tiče, jako dobro me prihvataju. Bila sam do sada nekoliko televizija, radila sam čak i intervju u Grammy muzeju. Jako super sam se snašla. Oni su oduševljeni sa mnom, mojim talentom, mojim izgledom, mojim garderobom. Čak i mi akcenat im se dopada, kažu da sam posebna i baš onako pozitivno što se mene tiče. U početku sam bila malo uplašena, nisam znala šta da očekujem s obzirom da je to Amerika i da sam prva osoba koja se bavi muzikom iz Srbije, koja dolazi u Ameriku da osvoji američko tržište. Bilo je jako teško, ali eto, isplatilo se. Na kraju, dosta ljudi je već čulo za mene u Americi i jako mi je drago zbog toga. Pa dočekali su me, to sam već rekla. Svi su bili oduševljeni i zaljubeni su moj styling u moje pesme. Kažu da sam jako posebna i inovativna i mnogi govore da sam buduća Lady Gaga. Za nastupe se sama stilizujem, s obzirom da sam ja i modni dizajner i stilista, nije mi bilo potrebno mnogo vremena da se stilizujem, jednostavno odem u radnju, kupim šta mi se sviđa, onda to uklopim posle toga i sve bude spektakularno i najbitnije je da to oduševi Amerikanci. Supruga mi je najveća podrška u svemu, bilo je dosta trenutaka kada sam ja htjela onako da odustanem i da odem kući u krevet jer sam bila jako umorna, ali on mi je rekao da treba da izdržim, podržavaju me u svemu, non stop je sa mnom, prati me na svakom nastupu, oduševljen je mojim stylinzima, jako mu se dopada kako izgledam na sceni, jako mu se dopada kostimi koje nosim na sceni, pre svega najviše mu se svidao moj kostim sa kristalima koji je specijalno bio urađen za mene. Moji planovi su veliki, pre svega planiram da izbacim svoj prvi album u Americi za nekih 10 dana. Posle toga, naravno, radit ću na promociji novog albuma. Biće tu još jedan duet sa svetski poznatom pevačicom, zvezdom, ali neću sada otkrijem o kome se radi. Imam velike planove, pre svega što se i mode muzike tiče, nastavljam da osvajam Ameriku i nadam se da ću uspjeti u tome. Amerika je zaista predivna zemlja i ja sam oduševljena i jednostavno dopada mi se ovdje prijemi kako me ljudi gledaju, kako me posmatraju. Svi su nasmeni, svi su oduševljeni sa mnom. Nema toliko ni ljubomore, ni zavisti kao u Evropi i jako mi se dopada to. Mislim da je Amerika sada moja druga kuća. Stekla sam dosta prijatelja kako na nastupima, kako fanova. Fanova sam stekla na hiljade. Ne mogu da opišem koliko fanova sam dobila za tako kratko vrijeme. Jako sam oduševljena zbog toga. Prihvataju me. U početku sam bila uplašena zato što dolazim iz Evrope da me neće prihvatiti zbog jezika, zbog svega, zbog... Ali jednostavno oni su me baš dobro prihvatili i ja sam baš oduševljena. Stekla sam dosta prijatelja. Kako
sam već rekla, kako po klubovima, na nastupima, tako i prijatelja među poznatim javnim ličnostima u Americi, stilistima, šminkerima, frizerima, tako da moram reći da baš uživam u Americi. Ovom prilikom želim da pozdravim sve gledaoce i sve svoje fanove iz Srbije i da im kažem da ih nisam zaboravila, da ne treba ni oni da zaborave mene i da me redovno prate na društvenim mrežama.